Veoma se radujem što je predstavnik Bošnjaka iz Sandžaka koji igra konstruktivnu ulogu u poboljšanju bilateralnih odnosa naših dveju zemalja došao na ovako važnu poziciju. Verujem da će to biti dodatan podstrek za jačanje naše saradnje koja je već dostigla istorijski zavidan nivo. Rešeni smo da u budućnosti naši odnosi na svim poljima, uključujući i turizam, budu još bolji zarad međusobne koristi naših naroda, ali i regiona. Uveren sam da će omladina obe zemlje baš zbog tako bliske saradnje imati najviše koristi. Navodi se u pismu koje je ministar spoljnih poslova Republike Turske Mevlut Čavušoglu uputio ministru turizma i omladine Huseinu Memiću.